Godina Srbiju je zahvatilo veliko nevreme. Reke su se izlile iz korita i došlo je do katastrofalnih poplava. Stradalo je 57 ljudi, od čega 23 njih se utopilo. Evakuisano je više od 30.000 ljudi, a šteta je premašila milijardu evra. Najteže je pogođen Obrenovac, koji je poplavljen u roku od nekoliko sati i tog maja u 119 opština, a vanredna situacija trajala je više od mesec dana. Naš gost jutros je Marko Blagojević, direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, ukupna šteta od majskih poplava procenjuje se na 1,7 milijardi evra. Iz ovih 5 godina, kao što ste i sami rekli, od 500 lokacija, urađeno je na više od 500 lokacija u 100 gradova. Šta je sve tačno urađeno za ovih 5 godina? Sve što je bilo neophodno. Kao što ste sami rekli, u preko 100 gradova i opština su realizovani projekti jačanja postojeće infrastrukture i unapređenja postojeće infrastrukture. I to je posao koji košta preko 5 milijardi dinara. Uz to izgrađeni su i potpuno novi objekti u 30 opština i gradova. Rađeno je ono što je bilo identifikovano kao neophodno. Da li je to čišćenje korita reka, koje recimo u Obrenovcu, govorim o Kolubari i o Tamnavi, nisu očišćene 40 godina. Prvi put nakon 40 godina su nakon majskih poplava te dve reke očišćene. I to je kumovalo u velikoj meri ogromnim posledicama poplava. Štetu bismo imali svakako. Te poplave jesu bile katastrofalne poplave. Ali bi šteta bila manja da preventivna infrastruktura nije tokom decenija iza te 2014. godine bila izložena nemaru. I logično je da kada ostavite infrastrukturu, da je nagriza zub vremena, kada je ona decenijama izložena nemaru, logično je da će u slučaju kada vam je najpotrebnija, ona prosto neće biti u mogućnosti da vrši svoju funkciju. Zbog toga je bilo neophodno uložiti ogroman novac, ogroman napor. Govori se o sumi od oko 100 miliona evra, koliko je opredeljeno, uloženo, potrošeno, realizovano za prethodnih 5 godina, da bismo preventivnu infrastrukturu doveli na jedan viši nivo nego što je bila tada. Da li je dovoljno to što je urađeno? Da li je Srbija sada spremna za eventualno sličnu katastrofu? Spremnija da, bezbednija da. Međutim, deli nas još puno vremena do trenutka u kojem ćemo moći da kažemo da smo bezbedni, da smo spremni. Šta je to što nam treba da možemo da kažemo? Pre svega, mi govorimo o jačanju postojeće infrastrukture. Postojeća infrastruktura nije bila projektovana za vode kakve mi imamo danas. Klimatske promene su činjenica i ono što se nama zbiva jeste posledice klimatskih promena. Više niko ne dovodi u pitanje da se klima menja. Dovode u pitanje zašto dolazi do promene klime, ali ne da su klimatske promene činjenice. Radi se o tome da ćemo mi u vremenu koje je pred nama biti izloženi neuporedivo intenzivnim i češćim padavinama nego što je to bio slučaj u vremenu koji je iza nas. Ishodno tome treba da se ponašamo, da jačamo naš sistem. Jer mi, sem mera jačanja infrastrukture, sem ulaganja u infrastrukturu, jesmo radili neke druge stvari koje se tiču sistema. Usvojen je novi, prvi takav zakon o upravljanju rizikom od elementarnih nepogoda i upravljanju vanrednih situacija, usvojen prošle godine. Neka od rešenja iz tog zakona su primenjene još 2016. godine i pokazala su rezultate. Jer brzim, ranim delovanjem mi možemo da sprečimo štetu na isti način na koji možemo da sprečimo jačanjem naše infrastrukture. Dakle, ulaganja nisu dovoljna. I mi smo uradili studiju Kolubare, sliva Kolubare, da bismo utvrdili koje je mere neophodno izvesti, koliko je vremena za to potrebno i koliko novca. I utvrdili smo da je neophodno ulaganje od 200 miliona evra, ali čak i kada biste imali svih tih 200 miliona evra na gomili, na dohvat ruke sad u ovom trenutku, to ne bi bilo dovoljno jer je za implementaciju svih mera neophodno 20 godina. Dakle, tu su faktori vreme, tu je faktori novac, a i jedno i drugo su resursi kojih nikad nema onoliko koliko neophodno. A zašto 20 godina? Zašto toliko? Sada i gledalci koji slušaju, kako onda da kažemo da ćemo biti, ne možemo 100% sigurni, sada ste rekli, dakle, jesu nepredviđene, pogotovo elementarne nepogode, ali zašto 20 godina? Od toga što za neke mere jeste potrebno 20 godina. Za, recimo, pošumljavanje, koje je jedno od, to je biotehnička mera, jedno od neophodnih mera koje je neophodno implementirati, nije dovoljno samo imati novac. Potrebno je i vreme.
da bi pošumljavanje pokazalo rezultate. Planiranje infrastrukture, realizacija velikih infrastrukturnih projekata takođe traži vreme i to je ono što predstavlja veliku frustraciju. Vi imate recimo sada u toku i to su podmakli radovi na jačanju i unapređenju nasipa koji treba Mačvu da brani od plavljenja, Šabac i Bogatić. Šabac i Bogatić, da. Tako je. To je nasip dug 18 km. Nijedan objekat dug 18 km nije izrastao preko noći. Potrebno je vreme da se planira, potrebno je da budu rešena sva imovinsko-pravna pitanja, potrebno je da bude urađen projekat, da te projekat prođe kontrole, da bude sprovedena nabavka, da budu izvedeni radovi, godinu i po dane vreme neophodno samo za realizaciju radova. Za ovih pet godina nije bilo dovoljno za to, kad je reč o Šabcu, pošto je Šabac bio jako urađen. Upravo sada pričam. Dakle, radovi su u toku već godinu dana, do kraja ove godine će taj nasip biti završen, ali bilo potrebno vreme da se taj projekat dobro planira, da se projekat dobro uradi, da bude sprovedena nabavka, na kraju krajeva da bude obezbeđen novac za realizaciju tog projekta i da budu izvedeni radovi. Da li su Svaki taj posao je posao koji traje godinama. Da li su obnovljene kuće, kuće koje su planirane za ovih pet godina i izgrađene nove, pošto je bilo izgradnje novih, pošto neke Svako kuće ko je imao pravo na pomoć, dobio je pomoć. Da li u novcu za oštećeni stambeni objekat, ili novu kuću ili novac u slučaju srušenog stambenog objekta, taj posao je odavno, godinama unazad završen. Već svako ko ima pravo na pomoć, tu pomoć je dobio. Šta je sa zakonom o vodama? Po njemu država brine o, da kažemo, rečnim tokovima, o vodotokovima prvog reda, a i dalje na lokalnim samoupravama da brinu onim vodotokovima. Malo pre smo razgovarali, to su najčešće potoci, jel tako, tako drugog reda. Međutim, zamerka jeste bila i te 2014. a kasnije 2016. kada su opet bile poplave, da često lokalne samouprave nemaju ni novca, ni stručnjake da brinu o tim vodotokovima. Lokalni vodotokovi jesu veliki problem, zato što najčešće to jesu bujični vodotokovi od kojih nam zapravo preti najveći rizik. Ako ne najveći, onda veliki rizik. Ali ne može Republika da vodi računa o svakom potoku, je li tako? Kao što ne može da vodi računa o svakom atarskom ili nekategorisanom putu, kao što kod puteva postoji kategorizacija i postoji podela nadležnosti između Republike i lokalnih samouprava. Isti slučaj je i sa rekama. Dakle, tu mora da postoji podeljena nadležnost između Republike i lokalnih samouprava. Planiranje budžeta je već jedna sasvim druga stvar. Ali smo se mi i tu našli, Republika se i tu našla lokalnim samoupravama, jer mi smo recimo u 46 lokalnih samouprava sproveli projekte obnovi jačanja lokalne preventivne infrastrukture, dakle na lokalnim vodotokovima. 16 projekata je u toku. Da, to je vrlo kompleksan, veliki i vrlo skup posao, koji, s obzirom na to da se godinama nije ulagalo, naročito u lokalne vodotokove, sada taj posao je i kompleksniji, i duže traje, i naravno cena tog posla je posebno uporedivo veća, ali to ne znači da time ne treba da se bavimo, kao što bavimo i drugim objektima koji su u nadležnosti lokalnih samouprava i školama i domovima zdravlja i ambulantama, tako se bavimo i lokalnim vodotokovima u onoj meri u kojoj je to moguće. Pojedini stručnjaci kažu da kada bismo sistem odbrane od poplava podigli na mnogo viši nivo i stepen sigurnosti, da je potrebno da svake godine, tokom naredne decenije, uložimo 90 miliona evra. Da li ne znam sad, nisam čuo za tu procenu, ne znam Prosto, ni... Dr. Ratko Ristić je pričao isto o tome. Okay. Da je potrebno veliko ulaganje, to je apsolutno tačno, da je potrebno da budžeti vodoprivrednih preduzeća budu veći, i to je tačno, jer oni su godinama bivali sve manjim i manjim do te 2014. godine. Od tada počinju da rastu. Budžet Srbija vode, recimo, je danas značajno veći nego što je bio te 2014. godine. Ulaganja mimo tog redovnog budžeta Srbija vode u vodoprivredu su neuporedivo veća. Samo preko kancelarije je u vodoprivredu preko Srbija vode uloženo preko 5 milijardi dinara samo za postojeće objekte, za jačanje i unapređenje postojeće preventivne infrastrukture, i opredeljeno je što iz donacija, što iz budžeta, što iz kredita, oko 50 miliona evra za investicije u potpuno nove objekte. Da li su to nove obaloutvrde, da li su to
novi nasipi, da li je to nadvišenje nasipa, izgradnje novih brana, mobilni sistemi za zaštitu od plavljenja. Dakle, ogroman novac je za to opredeljen, jer je 2014. ako nam nije bilo jasno do tada, tada je postalo belodano jasno da nemar kojem smo mi izložili našu preventivnu infrastrukturu jeste prosto došao do mere koja je nedopustiva. I da tu stvari moraju da se menjuju, stvari su počele da se menjuju, već su ulaganja nakon 2014. Značajno veća i već te sve investicije pokazuju rezultate. Do 2014. godine sistem za uzbunjivanje imali smo u 114 mesta, međutim polovina je bila neispravna i nije radila ni tada. Šta je sada sa tim? Čuli smo, dakle, podignuti jesu nasipi, odnosno bedemi, očišćeni su kanali i dalje se radi na tome. Postoji još novih projekata. A šta je o sistemima za uzbunjivanje? Dakle, dokle se tu došlo? Da li ih svaka opština postavljena na ugrožene danas imaju? Ja ne mogu da vam kažem za svaku lokalnu samoupravu. Da li ima Obrenovac, na primjer, danas? Govorimo tu o Beogradu, ne o Obrenovcu. A ja vas sad pitam za Obrenovac. Sistem je podignut na značajno više nivo, ali dalje nije tamo gde bi trebalo da bude. Postoji jedan projekat koji je na nivou grada razvijen. I s obzirom da je taj projekat sprema neophodno identifikovati sredstva i uložiti i u sistem za uzbunjivanje u Beogradu, kao što se to radi na nekim drugim lokacijama u zemlji, sistem za rano upozoravanje je ključan faktor brzog odgovora. Brzi odgovor je ključan faktor visine štete, odnosno jedan od ključnih faktora visine štete u istoj meri u kojoj je to preventivna infrastruktura. Znati na vreme da se poplava približava, naročito kada su u pitanju bujične poplave, može da inicira brži odgovor nego što je to bio slučaj ranije. Bržu reakciju i manju štetu. A i bržu reakciju i zaštitu imovine. Pitam vas za Obrenovac, zato što je danas baš godišnjica Obrenovca. Da li Obrenovac danas ima taj sistem? To je već pitanje za lokalne vlasti i ja vam preporučujem da se obratite nekome njih. Hvala što ste govorili za jutarnji program i nadam se da nam se neće ponoviti scenariju iz 2014. godine. Takođe. Hvala.